Dobro, pa tu. Ti znaš. Pa tam smo rekli. A. Ti pa znaš, ti si domaći. Tam sam noža stavio. Jel de mršava, jel debela? Vidi. Joj. Pa legla. Legla. Ma nemoj tu da kolješ. Ajde tam, već da to. Bolite, ne bolite da drži plaću to jednako. To se ne boli. Ma daj njemu da nosi. Treba da nosi strmina, boli ga pa. Sad ću je pusti pa nek se digne i te juri po vodu. Idi, vate. Ajde, polazi vam, ne da držim ja ovdje. Ne to što je bolestom. Idi. Neću. Tako, neću da držim, sad ću je pustim, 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 držiš ovce ili nećeš, ne moraš, baš me briga, ti se držiš ovce, čekaj bre, sad ću ja da je, idi ovdje je lipca, ledi vatej, ona se uplašila sam, uplašila se, ja sam uplašila, tako kaže, drži, idi vatej, ajde kolje, drži bre, noge moje, ma stuvati je... Stuvati je, ajde. Pa kako, šta treba da radim radim? To moj kurir. Uzjaš je... Pa nismo trebali tu, bre, čekaj, bre, dođemo drugu. E, dođemo drugu. Kurata. Sada? Ne idem 4 metra kod Garvana. Što? Što? Pa tako me poštaju. Šta imate pošte? Ne divam, jutro me po cijene libra, ale. Ju. Ne znaš? Da se teram kolice, pa na kolice. Aj, ve, vuti tam, daj ti kolice. Sude, bre! Kaman, kaman na makin, kaman. Kaj kaya, hura maj kaya hura na mga. Desmel. Desmel. Idi vati, ubaci kolic. Zagaj je pomoć. Ma di ja ne mogu da zagrebam kičman boli. Boli me kičman. Ma di ne mogu. Pomole, a ti sviraš kurcu? Eta bro kurac, gledaj kaki sam, je bloga bog. Ajde, vemu. Ti ne snimaj. Aj šta? Aj, prijatelju, zapni mal vemu. Aj šta? Ono boli sam kolica, ono boli sam. Evo ne pipam životom, ajde. Ajde, možda boli, ajde drži kolica. Ajde. Puno boli sam. Neću života mi, pa nisam ja. Pa gledaj kaki sam. Ajde, ma kura sam. Ajde, drži bre to tamo. Ajde sad. Up, up, eto. Gura. Gaće sam iskrati. Ja ću sad kurac odarem, neću. Imam dva plašnika kog gledajte da možda tjela su to. Ajde. Jedan mi nije bok, ja bih popao, brojera, ajde.
Kog Bokija? Da može. Pa valja. Kakav mu treba? To je domaći maćinu ga nađemo. Pa bolje od tebe? Pa bolje od tebe. Pa piti ga, sad dođu 3-4 ujutru dođu. A ti zbolji? Spao si na traktor? Na traktor si spao? Pa što sam spao, moj traktor. Kod peša? Pa moj traktor pije. Pa kako spaoš? Na izemku njega ima 4 metri. Kao kad si spao na traktor, ti novi crp? Novica spava pod jelki, a ti na traktor. Ti me zume po onaj djelije, brale. Ko? Garvan, izgo, mno, fata. Fata? Ju, vada, sadja. Ju me po onaj djelije. Zašto je po onaj djelije? Ju, bez kuće da mi kurse zvore. Baba, ne zvati ga pošto na...